Poštovani gledalci, pozdravljam vas iz Beogradskog studija. Ekipa emisije Srbija na vezi je na okupu. Moj gost je Miroslav Rodić, istoričar umetnosti i suosnivač fondacije Mira Brtka. Razgovaramo o delima koja je ova umetnica ostavila iza sebe, o njenoj umetnosti, aktivnostima i njenoj ličnosti uopšte. Dobroveče i dobrodošli. Mira Brtka vas je sigurno inspirisala kad ste rešili da deo karijere posvetite baš njenoj ličnosti i njenim delima, pa recite čime vas je inspirisala? Ja bih to rekao da je to bila ljubav na prvi pogled, iako mi se desilo u periodu kada sam ja mislio da završavam svoju profesionalnu karijeru. To iznenađenje da se ja susrećem sa jednim kvalitetom, a koji do tada nisam nikad imao priliku da vidim, predstavljaju za mene izazov i jednu stalnu zapitanost o kako je moguće da moj ceo radni vek prođe u jednoj značajnoj instituciji kulture koja se zvala Nacionalna galerija, a da se nisam susreo sa tom umetnicom. I ta znatiželja je do te mere bila jaka da sam ja sad drugi deo svog angažovanja ili da kažem novog života posvetio stvaralaštvu Mire Brtke. Mi ćemo sada videti i njene slike i neke njene fotografije. Sada da pomenemo na kojim je sve poljima ona bila aktivna. Da. Pa možemo onako najkraće reći da je ona multimedijalna i multidisciplinarna umetnica. Prvo je završila filmsku režiju 1958. godine i u to vreme bilo je sasvim normalno da krene putem Rima, jer Rim je tada bio bukvalno Hollywood na Tibru. Najveća filmska industrija u Evropi nalazila se u Rimu. I ona je i neke nagrade koje je film na kojem je radila je pozvale da dođe u Rim. Naravno, zaokupljena tom jednom atmosferom, tim duhovnim naslagama civilizacija u tom večnom gradu, opredelile su je da ostane u njemu. I tamo je upisala Likovnu akademiju, Akademiju lepih umetnosti? Apsolutno. Ona je već 1963. godine završila Akademiju lepih umetnosti, Belarte. Mnogi su me pitali da li je to razlog što se bavila crtanim filmom. Jer ona je između ostalog se bavila i animiranim filmom. Međutim, kad vi pogledate da svi filmski radnici, oni svaki kadar filma doživljavaju kao sliku za sebe. Tako da ja mislim da je ona od Likovne akademije očekivala jedan novi estetski prilaz i jednu jasniju definiciju šta je slika. I kako je njena umetnost bila tada prihvaćena u Rimu, obzirom na to da Italijani ipak imaju visok stepen za doživlje estetske umetnosti? Prvo, ona je jedan angažovani umetnik bila. Ona nije se samo ugledala na filmu. Ne može se to tako reći kako je ona bila primljena. Ona je prvo bila izuzetno poštovana. Kao ličnost je bila omiljena, radna. Njena inovativne ideje su bile prihvaćene. I ona je činila jednu scenu. Ona je bila sastavni deo likovne scene koji je u to vreme nosio nove tendencije u savremenoj umetnosti. Ja mislim da nju Rim sada tek otkriva. I to je, kao što je ovde beogradska likovna publika sa velikim zakašnjenjem od 50 godina tek sada otkriva, tako je se to se isti proces se dešava u Rimu. Naravno, ima puno razloga za to. Ja ne razmišljam o tome da li je ona bila poznata ili nepoznata. Jednostavno, ja mislim da je njena umetnost bila ispred vremena. Znate, vreme je, mi kažemo često, vreme sve poništava ili potvrđuje. Međutim, vreme je energetski prostor, prostor u kome sve sazreva. I ja mislim da mi kasnimo do 50 godina da bi došli do estetike koja Mira Brtka u svom stvaralaštvu promovisala. I fondacija se bavi time da, kako ste mi rekli, da baštini njeno stvaralaštvo, je li tako? Pa ja sam se tako izrazio, da.
Organizovali ste njenu izložbu u Budimpešti i sada pripremate izložbu njenih radova u Rimu. Da, prvo je bila, mi smo napravili prva izložba koja je Beograd trebala da upozna sa Mirom Brtkom. Bila je grupna izložba Dijalog. Ja sam suprotstavio dve umetnice iz grupe Illumacion, to je Miru Brtku, Milenu Čubraković, sa dva naša najveća umetnika, Lazarom Vozarevićem i Aleksandar Tomaševićem. I to je bilo u Nacionalnoj galeriji. Tad je već bilo manje više publike dolazi da vidi ova dva naša proslavljena umetnika. Nisu ni znali da će se susretnu sa ove dve umetnice koje su živele u Rimu. I to, ta priprema Beograda za veliku izložbu je urodila plodom. Izložba u Beogradu je... ja mislim da je bio to šok za Beograd. Zato što su mnogi shvatili. Apsolutno. Mnogi su shvatili da postoji jedna umetnica koja... O kojoj ništa nisu znali. Pazite, ona je više bila poznata u vojvođanskim krugovima. Jer ipak je rođena u Vojvodini. I 2011. godine bila je velika njena retrospektivna izložba u Muzeju savremene umetnosti Vojvodine u Novom Sadu. Međutim, taj eho nije došao do Beograda. Zašto? To su sad kompleksna pitanja. Ali u svakom slučaju, Beograd je veoma otvorenog srca prihvatio tu izložbu. Jedan naslov iz novina, izložba koja je izazvala tsunami. Te govori koliko je interesovanje izazvala ta izložba. E sad, što se tiče Mire Brtke, ne izaziva tsunami samo njena umetnost, već pogled na ceo taj njen život, za koji kažu da je filmska priča. Ona je umrla 2014. Relativno skoro je umrla. E sad, o njoj ne može da se govori, a da se ne pomene tragedija koja je zadesila i koja je negde i njenu umetnost okrenula na neki drugi način. I ona je posle 1996. godine, kada su stradali suprug i sin, nastavila da radi, ali vi ćete reći sad u umetničkom smislu kako se njen rad posle te tragedije odvijao. Pa, znate, ja sam znao da kažem, a i ponovit ću, njoj je film sve dao i sve je oduzeo. Jer... ako se sećate tih 60. i 70. godina, svi ljudi iz filma, njih je pratio jedan poseban glamur. Tako da ona nije zakoračila u umetnički svet Rima kao neka nepoznata. Ne, ona je nosila jedan glamur sa sobom. I njoj je bilo sve dostupno, sve normalno i to se reflektuje negde i na to njeno ponašanje. Ona ovde u našem prostoru se uopšte nije isticala, tražila neki poseban status, nije tražila svoje mesto. Ona je redovno izlagala na našim likovnim smotrama, ali više kao potrebu da održi taj duhovni kontinuitet sa svojom maticom nego što je imala potrebu da se ovde dokazuje kao umetnica. Ta tragedija... možete da zamislite čoveka koji ostane bez svoje porodice. I to je za mene jedno veliko divljenje kako je ona posle takve jedne tragedije, kada pretpostavljamo da je svaka ćelija u organizmu vrišti od bola, našla snage da se vrati umetnosti. I interesantno, ona se tada vratila najtežoj likovnoj disciplini, toj skulpturi. Da, i tu su te velike čelične skulpture koje smo između ostalog malo pre videli. Da, nisam pomenula, ona je bila čak i modni dizajner i pojavljuju se i neka imena iz sveta glamura, ljudi koji su nosili njene modele, kao što je, na primjer, Izabela Rosalini. Tako je. Dobro, ja se nadam da smo malo približili našim gledalcima lik i delo Mire Brtke. Ja se iskreno nadam. Hvala vam na gostovanju. U Muzeju afričke umetnosti već 8 godina se održavaju kreativne radionice za srednjoškolce. Bili smo u ovoj maloj oazi kreativnosti i zabeležili radionicu grafike. U nedelju će u muzeju biti održana izložba srednjoškolskih radova. Thank you.
Na mini kursevima uvek naši polaznici prvi dan započinju sa predavanjem. Sve naše radionice su usko vezane za muzejske kolekcije koje pohranjujemo u muzeju. Tako je bilo i ovaj put. U prostoru takođe uvek je literatura dostupna gde može dodatno da se potraži inspiracija, ali isto tako i na stalnoj postavci kao i na tematskoj izložbi. Danas, dakle od juče zapravo, počele su radionice grafike. Tu više pričamo o dinkra simbolima naroda Akan iz Gane. Simboli koji su se nekada koristili, a i danas, da kažemo, u nekoj savremenijoj produkciji, uglavnom su ukazivali na zajedništvo, na jedinstvo, na hrabrost, na nešto što su zapravo, onako, da kažem, značajne ljudske vrline. Ti simboli su se izrađivali na kalabašima, odnosno tikvama, rezbarili su se i onda bi se kao pečati utiskivali na pamučne tkanine. Naši srednjoškolci imaju prilike da u tehnici linorez zapravo izrađuju različite simbole, odnosno da stvaraju, mogu slobodno reći, jednu kompleksnu kompoziciju koju ćemo po završetku ploča imati prilike da otiskujemo uz pomoć grafičke prese na papiru, ali isto tako i na pamučnim torbama, na majicama i nekim drugim, da kažem, modernim predmetima. Trenutno imam nekoliko različitih simbola. Imamo mesec, imamo oltar, imamo ovna. Ovna sam izabrala zato što sam se nekako povezala sa njim, zato što on predstavlja, to jest njegovo značenje je da ovan ne ide rogovima u borbu, nego svojim srcem. I ja sam se osetila kao da to baš predstavlja mene, a inače sam ovan u horoskopu, tako da sam se baš povezala sa tim znakom. Trudila sam se da svi moji znakovi imaju neko značenje koje predstavlja mene, ali i da ovako izgledaju lepo zajedno. Tokom samog rada osetila sam se dosta opušteno, ali opet nisam morala sam da vodim računa na same alate, da li kako stoje, kako su postavljeni, da se ne bi povredila. Svakako je jako lepo i vola bi da nastavim. Ove simbole ja koristim u svrhu nekog svog ličnog pečata umjesto svog ovog potpisa. Kako se kaže? Potpisa. Tako da, ove simbole sam ja zapravo, ovaj veliki, sam izabrala zbog toga što latinično, podsjeća mnogo na latinično slovo Ž. I ove uzduž simbole sam izabrala zbog toga što podsjećaju dosta na latinično slovo I. Pa da su to moje prva slova je mojih imena, Iva Živković. I onda sam ovde krišom ubacila, ovako ako se pogleda, ovaj deo, zajedno treba da predstavljaju simbol autoriteta. Tako da, ja šta fali malo ja da se pravim da sam neko I nešto. I proslava, a jedna od njih je održana u Čikagu. Domaćin je ovog puta bila ministarka finansija okruga Cook, Marija Papas, koja je inače vrlo aktivna u Grčkoj, ali i u tamošnjoj srpskoj zajednici. Iz Čikaga izveštava Aleksandar Žigić. Ministarka finansija okruga Cook, Marija Papas, organizovala je grčku proslavu nove godine u sećanje Česnice Vasilopite, koja se seća na troglaste komade, a nekoliko sešnih posetilaca dobije kolač u kojem je i zlatnik. Vasilopitu je sekao i delio mitropolit Natanijel, lider Grčke pravoslavne crkve u ovom delu Amerike, uz brojne konzule iz raznih država širom sveta. Veruje se da je tradicija počela još u 4. veku, kad je sveti Vasilije Veliki dao zaslađen hleb sa zlatnim novčićima siromašnim stanovnicima Kapadokije. Marija Papas, koja inače je grčkog porekla, kaže nam Grci će uvijek biti Grci, a Srbi će biti Srbi i uvijek ćemo proslaviti Božić i Uskrs i ove vrste praznika. Uzbuđeni smo zbog proslave Vasilopite i nadam se izvanrednoj 2024. godini sa našom zajednicom. Imali smo 3 srećna dobitnika koji su dobili zlatnik i oni će imati puno sreće ove godine. U okrugu Cook koji nagleda Marija Papas živi skoro 6 miliona ljudi, a Marija Papas i njen osoblje su obezbedili da sve važne finansijske informacije budu dostupne i na srpskom jeziku. Specijalno za RTS iz Čikaga, Aleksandar Žigić.
Dom omladine Beograda i Fakultet muzičke umetnosti od prošle godine sarađuju na predstavljanju novih džez nada široj publici i to koncertima studenta katedre za džez i popularnu muziku na kraju svakog semestra. Najavljujemo koncert koji će se održati u nedelju u Velikoj sali Doma omladine. Moj gost je Vanja Kevrešan, profesor džez gitare i džez improvizacije na ovom odseku. Zdravo i dobrodošao. Zdravo, dobro večer. Izvinjavam se, profesor džez gitare na odseku za džez i popularnu muziku na FMU. Tako. Ti si učestvovao u osnivanju odseka. Odsek je... Ne, nego pripreme kao i svi što su radili. Bio si jedan od ljudi koji žele da Beograd dobije odsek za džez. Da, kao i svi. Obzirom na to da je ovaj odsek relativno mlad, kako funkcioniše? Obzirom na to da možeš da ga uporediš sa tim kako funkcioniše džez odsek u Nemačkoj, na primjer. Pa, idealno. Mislim, super funkcioniše. Talentovani su svi studenti, jako su dobri, dobro su deca, vredni su, trude se maksimalno, kao i svi na sceni. Entuzijazam? Veliki je i uspeli su da stvore neku scenu sad trenutno. Ono, baš je mnogo lepo koliko sam uspeo da vidim. Drže se zajedno i raste scena. Koja, ja pretpostavljam, nije postojala pre, tako da je mnogo lepo. Je li ih treba ohrabriti za nastupe kao što je ovaj koncert u nedelju? Ne, oni mnogi sviraju. Uglavnom, aktivni su, idu na session u bluzi, pivo, non-stop su aktivni, trude se, svi sviraju nešto. I dobri su, baš su vredna deca. A za koncert je super što su spremili mnogo lepih stvari kao svoje aranžmane ili druge aranžmane od poznatih kompozitora. Hoćemo da kažemo kratko kako će koncert da izgleda? Pa bit će mali i srednji ansambli koje vode njihovi mentori. Milan Nikolić, Ivan Ilić, Luka Ignjatović, Novak Mijović, Dragan Ćalina. I tu su spremili svašta. I onda ide big band koji vodi Vladimir Nikolov. I uz taj big band će nastupati isto i vokalni solisti i vokalni ansambli. I bit će mnogo lepo. Sad, umetnost inače ne poznaje granice, a džez tu apsolutno prednjači. Ti si meni posebno zanimljiv zato što živiš paralelno u dve države, u tri grada i kao i svaki džezer predaješ, komponuješ, sviraš, nastupaš. Da. Kako se to sve u praksi živi? Pa ne znam. Ne znam, nemam izbor, to je jedino što znam da radim. Tako da non-stop se putuje. Zna se tačno, sad sam tu, sledeće nedelje idemo vamo, onda idemo vamo i tako. Da kažem, u Berlinu radiš? Tamo mi je stan, isto u Zrenjaninu sam, u Beogradu predajem, za Dortmund non-stop putujem, držim seminare i tamo sam osnovao taj crossover, držim crossover ansamble, držim workshopove pod četiri institucije, isto, pošto je to drugi deo Nemačke, Berlin je totalno. Kako ja kažem, to nije Nemačka. I onda tamo sam isto aktivan, kao i ovde. A da li tim prisustvom na jazz sceni u Berlinu, da li imaš utisak da prisustvuješ nekoj jazz sceni koja je malo elitistična u odnosu na ostatak Evrope? Pa Berlin je glavni grad kulture na svetu, kako kažu. On je, zato što je bio podeljen, Berlin je bio podeljen, tako da su oba dela grada imale... su se trkali oko muzeja, oko izložbi, oko koncernih, tako da kad se srušio zid, taj grad ima više od bilo kog grada na svetu ponudu, najveću ponudu. Što znači da ima preko 360 klubova muzičkih, od toga 70% je elektronska muzika, tih 30% je, to je jako puno. Ima oko 15 jazz klubova, jako veliku ponudu. To je bukvalno grad koji je samo za umetnost, zbog toga ljudi dolaze tamo, ima najveću ponudu. I super je za kreativnost i za ljude koji žele stalno nešto novo da čuju, da vide, jer su uglavnom jako veliki procenat kreativnih ljudi iz celog sveta, tako da to je jedino što je taj grad karakterističan. I onda kad se izađe iz njega nije baš tako, ali dobar je da se čovjek napuni energijom i da vidi svašta, to je bitno. I koji segment rada te najviše ispunjava? Da li autorstvo, da li nastupi ili rad sa studentima? Pa, jedno i drugo. I treći. Pa super, super je zato što, što imam svoju muziku, što sviram, imam
mogu da sviram svoju muziku i samo to sad najviše radim. Imam svoje omiljene projekte, kao što Space Tigers, imam svoje Triptone, sad sam snimio ploče sa mojim drugom Milovanom Mijedrogom, da imam zabeleženo period iz Srbije. Isto sam osnovno sa jednim od studenta Kostom Paunovićem, isto Mikijem Astral Avatarse, da bude onako u berlinskom stilu malo za Srbiju. I to je to. I sve ovo ostalo je kad te zovu kao i svi profesori, svi jazz muzičari. Nastupali ste kao duo na Beogradskom jazz festivalu ili... Na Beogradskom sam nastupao sa Space Tigersima. Sećam 2017. da. To je inače muzički projekat koji je malo širi. Mi smo sad završili turneju, da, to je s tim projektom, to je glavni projekat moj. Ljubav moja, ono, glavno. I koje su to ideje koje želiš da preneseš svojim studentima? Da li želiš da ih onako internacionalizuješ? Da li želiš da ih... Pa da budu što više kreativni, da ono, gledaju to pozitivno, da gledaju što više, da putuju, da vide sve, da istraže sve, da vežbaju, da rade i da vole to što rade i da žive taj život maksimalno koliko je moguće. Jer ima svašta da se nauči. Svet je velik. I u perspektivi gde sebe vidiš, u kojoj zemlji? Pa nijedno. I dalje u avionu. To je meni dobro. Meni je ovo... Ne znam. Ako ostanem negde duže, onda nije okej. Tako da mi ovo mi se sviđa. Sad sam bio jedan period u Srbiji. Ajde da kažem, nikad ovoliko dugo. Bilo je dovoljno, ali sad mi već me fali akcija. Tako da, kreće uskoro. Dobro, hvala na gostovanju. Znači, koncert je u nedelju u Domu omladine. To je bilo sve što smo pripremili za večeras. Mi sad slušamo još malo autorske muzike Vanje Kevrešana. Ja vas pozdravljam. Do sledećeg viđenja.